Čekaj, ti ja namestim ruku. Epa, ti... Pa ćemo ugrist nešto, ne? Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Dragi moji ljudi, danas sadjamo Coca-Cola Combo Challenge. Tako sam uzbuđen. Izazov je jednostavan, nadam se da će imati happy ending. Hlad, ti ne smiješ da učestvuješ u izazovu, pešta. Izazov je veoma jednostavan. Ja zavešem oči, goca žvaće, ja pipam hranu, i ako pogodim šta je, smijem da jedem. Ja sam naručila hranu sa danesi.com i to su Coca-Cola Deals. A Dario ne zna šta sam naručila, ja jedino znam. Šta je Coca-Cola Deal? Coca-Cola Deal ti je kad kupiš nešto i da usto dobiješ Coca-Cola, da je to neki obrok ili šta. To ja kao pitan zbog vas, ja znam. Coca-Cola je stvarno bila kroz cijelu moju karijeru, no, velika stvar. Da li vjerujete da je Coca-Cola bila prvi spun, zapravo prva kompanija koja je podržala nas? I da nije bilo njih, da nisu oni prepoznali naše, da kažemo, ono, kvalitete, pitanje je da bi vi gledali šta je današnji klip. Ali ono, pun krug. Ajde, imat ću pogoditi hranu. Jo, našao sam glan. Ja od jutra se nisam pričala brcao ništa. Čekaj. Nešto tako mi riše na prastinu. Sad ću da žvačem. Užasno je, užasno da žvačeš. Ali ajde me onako, daj mi neki hrsk nešto, daj. Ovo nema nikakav zvuk poseban. Mogu da pipnem? U neko fohovanje. Pomfrit. Ovo je ivica. Goca, kako sad da pipam kad imamo neki... Ovo je majonez za kečap. Pa, nije pavlaka. Majonez za kečap. Ne, lizi to što si umočio. Ovo majonez, baš je dobro već. Ovo je... Aj, lupiću. Pohovano belo meso s nekim susama, nešto tako, nekim mrvicama i krompir. Jeste. Ozbiljno! Najozbiljnije! Najozbiljnije! A sam ubao, brate! Šta mi si ja što pipao? Misli će ljudi da varam. Dobro što salatu nisam pipao. To ne pokovio 100%. Znači morat sam uzeti dva zaloga, pošto možda mi je ovo jedina stvar koja ću jesti. Znači 100% pogodim sve jednu stvar. Brate, po zvuku opet ješ piletinu, znači isto da se čuje. Ne, izvoj, pipaj. U, ono znači. Bez pet. Tu pipam. Ko spanać? Probaj. Opet krompir, dobro. U, ovo je... Pipaj teksturu se. Ovo je pljeskavica. Da li je punjena? A sad ispipao sam hranu, postavljamo da jedemo. Pljeskavica, krompir i neka salata. Mora pogledim salatu. Ne, moraš salatu. Znači šta je to konačno odgovor? Pljeskavica. Eee! Ne! Bečka šnica. Jao, moj moć mi bilo okruglo, majke mi. Ovako pipam, brate, ide u krug. Ne, ne, ne možda ješ. Ne? Ti nisi pogodio. Ne, moram pogoditi sljedeće, ova pečka tako dobro izgleda. Ajde sljedeće. Sljedeće. Uuuu, ovo ako ne pogodiš. Aaaa. Ne, zato što ona piletina pohvala mi neće biti dovoljna. Tako. Ala, dobro miriše. Ne mi je daj šta. Aaaa, izvini. Ovo je hrskavije. Ajde sad pipaj. Pazi jako vruće. U, šta je ovo? Ovo je folija. A? Krilca. Da. Ti reći krilca. Ala, dobro izgledaju. A ovo je bilo prelako. Ima još jedno. Ali ti ćeš samo da pipaš ovo. Što ne žvaćiš? Pa zato što... Ja zbojim, ne sam nijedan. Ma ja razlog, zato što neću žvaćim. Ja neću da pogađam onda šta je. Moraš, ajde. Žvaći. Aha, praznom se sam gledam. Čekaj, da ti ja navestim ruku. Pa ćem ugrist nešto, ne smijem, brate. Šta je? Oj, demo i kraj, bukneš. A si izmazao sve. Pizla to neka pita, brate. Štrula, nešto ne znam šta. Ne, da se da gnjecaviš. Moram da im šta. Ko će jesti posao? A, palačinka. Da. Oj, joj, šta sam uradio? Dobre. Ja sve slatko slano izmiješao. I zato ja nisam tela da jedem, zašto nisam tela slatko prvo. Kad džubre jedno. Ljudi, a ovo što stoji 5 kokoli, jedna je tamo iza 6 kokoli ispred nas, to je zato što smo uz ove neke obroke dobijali, znači po jednu kokole ili po dve kokole, na primjer, s piletima smo dobili dve, to se zove Coca-Cola Combo Meals, odnosno Coca-Cola Deals na donesi.com. Svi znate za donesi.com, znači to ono, ako imate u svom gradu, vratno ste već naručivali sami, ja ne znam osobu koja ne koriste donesi.com, a ne znam jasno koja ne pije kolu. Ja znam jednu osobu koja obožava donesi. Da mi je koja je tačka. Sad ću da donesem tu osobu. To
donećeš to, a... Donesi! Ljudi, hlad! On, igračke svoje, vam kaže, donesi, onda donosi, sve. E, super, ruke još jednom. Ajde. Tako da, ljudi, donesi.com, Coca-Cola combo meals. Nemo što da pogrešite. Lama, ne sam nijem bečku. Ja ću jes bečku. A bečku ovo je najviš od svega ovdje. Ja što sam pitanja? Šta pitaš nekog kada teku poznaješ? Dobar dan, moje ime je Dario. Kesigi Dario. Koji je najbolji odmor na kom si bio? Najbolje letovanje. Opa, idemo! Jelena! Koje je sljedeće mjesto gdje želiš da putuješ? Oči nijem u Holandiju, idem iz Holandije. Meni, Ameriku. Koji su tvoji hobi i kako si uopšte došao do toga da ti to budu hobi? Znači, hobi se ne računa kao posao. Ovo će kažem, jako je teško, sve na neki način posao i nije posao. Na YouTube-u tutorijale, da važno, opet montaža mi je posao. Kako su radili ovo, ono naš... Koji je tebi hobi, ajde? Kerovi, gledanje dizajna interijera, pokušavanje s kontom koji je dobar, online kupovina. Ojo, imaš ti puno hobija. Ja za skontu sam ja šta je meni hobi. Šta? Pa kao, taj neki svet džipova i offroadinga ti izazancija. Šta bi rekao, da li si ti više ekstravertna ili introvertna osoba? Pre sam bio introvertna osoba, ja sam tu li budem ekstravertna osoba i sad sam i u sredini. Ja sam jedan drugo. Mislim, ekstrovertan sam u smislu da, ono, mogu se družiti s ljudima, ono, nisam stidljiva i to. Ali sam introvertan zato što ne želim da se družim s ljudima. Voliš kao onda budeš nekad sama? Volim da budem sama i onako često više volim da budem sama nego da budem s ljudima. Ona si više introvertna. Ekstrovertne osobe su ti, on dobija energiju kad priča, kad je s ljudima, kad zabavlja, kad ovo ono. A introvertna osoba je osoba koja dobija energiju kad je ono opuštena, kad ne radi ništa, razumeš? Kaj sama? Dakle, si ti introvertan? Da. Ja sam, u prirodi sam introvertan, ali sam naučio da podižem energiju kada ono radi lude stvari. Mm-hmm. Ja mislim da si ti više introvertan nešto misliš. Ja sam 100%, ako je tako, to je definicija, ja sam 100% introvertan. Stvarno, nemam jedan brata u bečku. Coca-Cola team, moram sam za vas. Koja je posljednja serija koju si binge gledao, to znači kao koju si gledao sve epizode, sve sezone? 3, 4, sad. How I Met Your Mother. Ko ti je omiljeni karakter? 3, 4, Barney. Ja sam kažem Rosa da bude smiješno. Barney Stinson, ako gledate znači tu seriju, ako ste nekad gledali, znate ko je ko. Barney Stinson je omiljeni, ako vam nije omiljeni, izađite iz ovog klipa. Uzenijem ovom beču. Koji ti je omiljeni praznik i zašto? Praznici nam stižu, praznici nam stižu. Volim polivačine. Pravda. Ljudi, kad ideš i zalivaš familiju, pore devojke su kao cvijeće, i onda jedan godiš ideš da ih zaliješ. Kod to onako simbolično. Pre su onako kao uzmu kantu vode pa te zalije kao da ne uliješ, a sad je kao ono parmeno. O, ovo je genijalno pitanje, brate, za ovaj klip. Kad bi morao da jedeš jednu hranu do kraja života, koja bi hrana bila? Jaja leba. Šta je što voliš da radiš, onako ne bi baš trebao. Šta je tvoje zadovoljstvo, onako djeluje pogrešno. Da. Da odem online kupovinu, onda stavim u korbu sve što hoće, onda ne kupim jer kao ono nemam para, koliko, ono što, a bar bi htjela što. Kupim kao napravim spisak. Onako imam puno prodavnica, brendova, od kojih imam spisak što se hoće kupim, ali nisam kupila. Zato game on je. Ja sad izašla jedna igrica, ja sam 2 dana sam igrao igricu i utukao sam 20 nešto sati. Ili sam spavao sam igrao igricu. Sad ću pa imam puno obaveza pa ne stignem toliko da igram igrice, ali kad krenem da igram onda ne mogu stane. Koja ti je omiljena izreka, rečenica, znači iz filma, serije, knjige? If I'm sad, I stop being sad and be awesome instead. When I get sad, I stop being sad and be awesome instead. Moja jako cheesy, ne smijem da kažem. To ti je iz Rocky Balboa. That's how winning is done! That's how winning is done! Šta je nešto što si jako, da kažem, ne hejtoval, nešto što jako nisi voleo, pa si zavoleo? Uvijek sam voleo pse, ali... Nisi voleo kuće ljubimce u stanu. Da, sad sam ih baš zavoleo. Pa ja recimo kao putovanja bi ono, pobiju, a sad da si... Nije sad da baš uvoli to naš, ali realno sad kad mi pitaš kako bi putovala negde, on prvi džurbin bio mi on. Kada bi mogla da imaš neku egzotičnu životinju, koju bi imao? Majmuna, da ne bi jedan mi. Ja bi imala drama lanu. Ja bi, vjerojatno bi najviše volao papagaja. Ne, tačno znam, nije toliko egzotična životinja ili ne znam, možda jeste. Dobro. Oni žive jako dugo, mogu bi onako da... Ali bi ne žive jasno.
generacijama bili i da bi naš naučio neke stvari da govori. I da bili govori, eto 300 godina, i da bi svi brzali u familiji. Popagajam ako posle 300 godina. Dario još uživ, Dario još uživ. Nako, osjećam prisustvo Darija. Nako, čuti, čuti, aš ti umreš, on čuti 30 godina, posle 30 godina. Ćao ljudi, dobrodošli na moj YouTube kanal. I nemojte zaboraviti da se lajkujete, subscribe-ujete. Da se like, subscribe. Kraj klipa. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. True story.